Nego sam ja dolazio u Beograd, a nije mogu da sleti, pa se sleti u Moskvu, u Niš, iz Moskve kad sam doletio. I onaj, kako sledeće, on kaže, vraćamo se za Beograd. Ja kažem, ja ne idem, vrate, za Beograd nema šans. I neće da neko, a ja treba da idem u Niš, razumiješ. Aha, tebi odgledaju. I oni meni ne daju da izađem i onda neću da, ja hoću da izađem iz aviona, vrate, po svaku cenu. Zaspao kad sam stio desao. Kaže ona, ajde na kraju kreva da spustimo, jel imate samo ručni prtljag, ako ne, ja imam i dole. Da, onda mora se. Nema šanse. Ja kažem, evo, podesite vi, rekao, lepo ovaj ovu kartu. Nije to odmah sumnja da ostavljate neku bombu i da odlazite, to tako. Kaže ona, meni, jako sad kad će druga neki u Beogradu i uzeti torbu. Pa kaže ona, kao sad vi ćete izađete iz aviona i bomba će dostane u avionu. Tako tretiramo. A rekao, zamislite vi da sam ja toliko moćan, da izazovem maglu.